Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u još jednoj odličnoj epizodi Minecrafta. S vama je Ćofi i jedan gost. Veneren, dakle Trile Cool TV. Da, njihov kanal je Cool TV. Cool TV, znači slubajte se, dobar je kanal. Ja odu da sečem drva pošto sam uzeo Epic Kita. Ja sam uzeo minera. Tako da ćemo tako, ja ću njemu jabuke, on će meni metal i eto tako. Dijamant. Znači igramo na mapi Volcanic Island. Island. To sam i rekao. Znači bož. I sad ćemo da vidimo, mi smo plavi tim, ima nas najviše. Al za malo. A dobro, nas i zelenih. Ovo je drugi klip na kanalu, prvi sam objavio juče, preključe. Tako da, eto odmah i drugi. Idemo, da bi došlo drva, sam ja ovdje u mračnoj pećini i kupam. Evo ja sam nakopao jedno 10 drva, 11. Imam 6 metala za sada. Jel imaš, dobro je. Ništa, sad ja ovo još malo da iskopam. 13, makar 15 ću da uzmem da nam bude dovoljno. 16 da imamo štek drveta, eto. Tako. Pravi nekakav se peče 10, ja vam još malo drva. Evo. Ja ću, ljudi ja ću da... Šta? Metal. A, metal, pa ovo nije metal, šta me... Ovo je drva. Šta me jebeš? Evo ti, znači ljudi, ja ću ovaj klip da seckam. Iz razloga zato što mnogo dugo traje ova igra. Dao si mi sve, brate. Pa 16 komada, šta hoćeš, brate mili? Ali imam sada 65 imam. Pa šta? Drži brat pola. Pa će mi. I seckat ću zbog, a možda i neću, ne znam, vidjet ću kako budem bio raspoložen. Neka ti meni ne treba, ti meni samo napravi mač i kramp i eto ti. Ja ne znam šta će mi ovo, ali ne veze. Stavimo se preče. I idemo tražimo. Možu sam metala. Možu sam za sada, ne znam, oko 15 grama. Dobro. Napravi mi samo mač i kramp i ja ću ti dam jabuki i eto, to ti to. Napravi mač i kramp, mnogo draži. Može, jel tako, ne još dobiti jabuku, jedi kost. Dozvije da napravim sad trećnicu jednu. Glič, ne vezem. Stavit ćemo našu petnicu ovdje. Tako. Idemo još malo. Ovo ćemo da postavim tako. Idem samo da uzmem drveta da napravim kameni pik. Evo ti ga metal sam ti napravio. Gdje? Pa daj je. Evo me dole, u vupi. Da osvežimo čankove malo. Na početku tu levo. Gdje si? Aha, evo vidim te. Jesi ovo ti? Tu dole, brate. Brate mi ili ne vidim te? Evo vidiš. Ne. Alo, idemo. A, daj. Tako, i sada da počnemo sa kopanja. Da samo da kažem 3 dijamanta i pišle. I ajmo zlato uzimamo. To je zla. Dijamanti! Ne laži da si odmah naše dijamante. Zlato. Ko me sada zove na Skype? Ne javljaj se, kaži da snimaš epizodu. Inače ljudi, ja ću da utišam da me vi bolje čujete, pošto u prethodnoj epizodi slabo sam se čuo, više se čuo zvuk igre, tako da, evo sad ćemo to da popravimo, pošto ste dosta pisali u komentare, tako da evo. Da napišem samo da ne mogu. Dobro. Idemo li ovdje još čega? Nemam, imamo 7 zlata i 7 irona, ništa od toga ne idemo. Izgledat ćemo...
Gdje mi je pećnica na gore? Šta rade? Ja sam našao 2 dijamanta. Ti? Ja sam našao 7 irona, 8 zlata, 9 zlata, 8 zlata i eto, to mi je to. Ne, vodu sam upao, ne, uff. Ste vidjeli ljudi kakav noob je ovo? Nisam preživao se. Što me nerviraju čankovi. Lovio. Ajmo idemo dalje. Znači, gdje smo malo prekopali, tu ćemo sad i da nasmijemo. Gledaj, ljudi, čiji vidjeli su da sam youtuber, pa odmah navalili na mene, šta da im gledati, budal, gledajte. Ne mogu da živim, ljudi. Sad smo ovdje za... Zlata. Što? Šta? Dobro, povećat ću, brate, moj. Da refrešujemo čankove. Dalje. Znači, ljudi, evo vidite, imamo 11 zlata. A bilo i gore da refrešuješ, tako da možda vidiš rude. Čega, da? Vidiš rude. Pa. Znači, imamo iron. Imaš jedan iron. Imam Znači, ovo nam ne treba, ovo kome treba nekada tu. Ja sam napravio bak. A, nešto, meni ne treba bakli. Valjda vide, brate, ne idem ja toliko duboko baš da nema da se vidi ništa. Ja sad idem da napravim, ali bez veze ću da pravim. Ja bez da nisam ni udoma. Dobro, šta si uzudio si kad si padnijak? Diamantin! Daj, naloži me. Treba da napravim kramp ili mak. Kramp. Ja 5. Kramp. Imam 5. Onda da se časkom popenjemo. Imamo još 3 zlata. Daj. Tako, ste napravimo onda sad pantalonice. Malo gore. Tako, pošto ne možda nađemo baš ni dosta zlata. Šta da kažem? Ni dosta metala, pardon. Tu imam diamanta, ovdje. Aj mi napravi jedan mač, od čega god, samo da nije od kamena. Možda bude i... Od drveta. Mani od drveta, samo hoću od metala i dijamanata. Znači evo ako ne vidite da ga poslušamo, da me ne nervira posle. Ugle, nisam vidio malo prije. Samo sam ti diamante 10. Znači sve nam treba ljudi, sve. Jel ćeš ti da mi praviš ovim mač ili ja da pravim? Ja imam... Pa baš i nema. Znači evo vam osvetli mi to. Dobro. Sve. Dobro. Tako. Ide na... samo da vam osvetlim, izvinjam se, nisam se setio. Dobro. Dijamanti! Da. Sam našao. Nije valjda... To, 2 dijamanta. To, mačko. Jo, fuck yeah. To, idemo sad odmah da craftujem mač. Ti će praviš sebi ovo. Ha? Ti će praviš sebi mač. Da. Took about, turn out the diamonds, took about... Napravi nešto. Ko, ja? Ja sam samo pantalonice. Sad mi koliko mi imamo ovdje irona, znači 19.
Znači, ajde, ništa više neću da craftujem. Šta kažeš? Dođi gore da ti dam kako se, hrane, ove jabuke. Ma dete vidi, brate, mili. Ajde, izlazi, počinje most. Mostovi se stvaraju. Ja bih ti dao da ima. Kako sam bacio, brate, mili. Aha, evo ih, jesam ih pokupio, jesam. Znači, ne treba. Treba će, ajde, neka to tu, tako da jedemo jabukice. Požuri, Nemanja, bre, doći će i pobit će nas. Tako. I oni dijamanti izlazi gore, evo ih pobišem, ubišem, gotov sam. Evo, gotov sam. Ubišem. Još ovo i više mi ne treba ni metala, ni ničega, ovo ćemo da... Dobro, izađi gore, dosta ti je više. Ja odo, Nemanja, ti kako hoćeš. Pa ajde, idemo da se ubijamo, vred, da to završim klip, da ga renderujem i da... Inače, potrudit ću se da klip budu 60 FPS-a i da vi imate bolji... Da me u boljem FPS-u gledate. Ovo je naš... Kak imamo mač? Jel ideš? Da ga ne vidim ni. Svima ti jesi. Pa malo. Gdje je propade ovo, Nemanja, brate, šta kopaš? Sad vam se izvinjam ako ne vidite, znači samo da izađem, odnosno da srušim baklju. Evo ću da postavim. Jel on jeste? Šta mu je, brate, ljovo zablokirao? Ajde, dobar si, idemo. Koliko imaš sad dijamanata? Nemanja? Ajde, bre, idemo, izlazi napolje. Šta? Evo ti, idemo napolje, brate. Nemoj ništa da mi praviš, idemo, ajde, ubit ćemo valjda nekog, ajde. Evo ga, uleteli su nam. I gledajte, Skota ukrao mi je kila, ja sam ih pobio, znači. Evo, ubili smo jednog, brate. Šta mi daješ, bre? Šta će mi ima, brate? Sam da neko ne priđe sa sleđa. Ja ću se... Ne, bacio sam i streli luka, imao sam, znači, bože, eto, vidjeli ste. Ajde, idemo. Ljudi, imamo jedan kill za sad. Još ti smo ostali u našem timu, ajde idemo sad ih pokillamo sve. Znači, ljudi, eto, vidjeli ste kako to rade prosto retardirana osoba. Idemo. Ajde, jao. O bože, s kime ja igram. Jel ideš? Ajde, idemo. Gledaj, ideš? Gdje? Ajmo. Idemo svojati. Biće teško. Ajde, idemo. Ajde, pratim te ja. Valjda ima nekog tamo na ostrvu. Nema ovdje na ostrvu nikog, evo komp. Nema ih u centru idemo.
Jete... Ne! Ne! Ani Boga! Ne, u vodu me ugurnuli! Ne! Ne! Ubiš! A daj! Jesi živ? Ajde, pobedi, pobedi! Ne! Daj, ako je te ubio, propašće mi klip. Idi se pofajtoj, brate. Ide me kaj na. Gledaj lik beži. A idi Juri me je, brate mi. Au kako me prevariše, gurnušem u vodu. Ovaj lik gleda žešće. Tvoje, ajde, ajde. A haker je, brate. Tebra nisi ga nijednom udario. Haker je. Ako Nemanja kaže da je haker, onda je haker. Ništa ljudi, ovo je bio haker. A lik, brate, bio s 5 metara. Aj sad da odjavimo lepo epizodu. 10. dođi. O, čekaj bre, šta je ovo, gledaj ovo. Da, što me samo zove na Skype-u, brate. Ajde. I dobro ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećem gameplayu. A do tada, pozdrav!